Zašto je izborni sistem presudno važan za doživljaj politike u jednoj zemlji? Koje su prednosti i mane različitih izbornih sistema i kakav je izborni sistem najbolji za Srbiju? U novoj epizodi podcasta Talasna dužina, Dušan Vučićević, docent sa Fakulteta političkih nauka. Dušane, dobar dan, dobrodošao u novu epizodu podcasta Talasna dužina. Dobar dan, bolje vas našao. Danas ćemo govoriti o izbornim sistemima. Ti si jedan od sigurno najvećih eksperata što se tiče ove teme u Srbiji. Ti si doktorirao na ovoj temi na Fakultetu političke nauke i objavio si knjigu Mešoviti izborni sistemi. Tako da verujem da si pravi sagovornik. Moja ideja je ovde bila da odgovorimo na sva najrelevantnija pitanja u vezi sa izbornim sistemom, pitanja koje su relevantna za širu javnost, ne samo za usku akademsku i onako posebno zainteresovanu javnost. Jer kao što si ti negde napisao u predgovoru svoje knjige, kad govorimo o izborima u Srbiji, najčešća pitanja su ko je pobedio na izborima, ko je prešao cenzus i da li su izbori bili fer i pošteni. Negde se uglavnom i trenutno priča vodi o tome, nalazimo se ove skoro pa mesec dana do novih izbora u Srbiji. Pa ajde da počnemo od toga. Dakle, danas ćemo da govorimo o izbornim sistemima i da vidimo zašto je ova tema relevantna za javnost. Dakle, ako stavimo po strani, pričat ćemo ajde malo i o ovim temama, malo oko aktuelnih izbora. Zašto bi ova tema trebalo da bude značajna za javnost? Kako ti to vidiš? Ona nije previše značajna i nije previše relevantna. Meni je žao što nije. A mislim da bi valjalo da bude, zato što je izborni sistem taj jedan od ključnih podsistema političkog sistema. I ako vidite da institucije u političkom sistemu ne funkcionišu, a veliki broj građana vidi da ne funkcionišu, počeo od one ključne, dakle parlamenta, pa onda preko svih ostalih nezavisnih, kontrolnih, regulatornih tela, vlade, neki će reći i predsednika, neki neće, onda imate problem i sa načinom kako te institucije birate, kako ih formirate. E sad, teško je objasniti građanima da je izborni sistem i da su izborna pravila važna, jer ona u stvari rešavaju taj problem kako popunjavamo te institucije. Eto, znači mogli bismo da kažemo da su pravila izbornog sistema onaj ključni mehanizam koji glas građana u predstavničkoj demokratiji, u kakvoj je Srbija, pretvara u mandate. Dakle, to je ta ključna spona i često se govori da je to kičma političkog sistema jedne zemlje, da ona oblikuje i institucije, kao što si rekao, i partijski sistem, kako će sve to da izgleda. Ajde da pođemo od jednog onako neke vrste misaonog eksperimenta, uslovno rečeno. Kako bi Srbija mogla da izgleda, odnosno politika u Srbiji, kako bi mogla da izgleda ukoliko bismo imali neki adekvatni izborni sistem okolnostima u društvu? Možda skiciraš neku tu idealnu predstavu, pa ćemo posle da idemo u detalje. A da ne pričamo o izbornom sistemu. A da ne pričamo o samom izbornom sistemu. Dakle, daj nam viziju Srbije sa drugačijim izbornim sistemom. Vizija Srbije u kojoj su građani zainteresovani za politiku, ali ne na ovom nivou pasivnog praćenja šta to rade političari, nego zainteresovani da se u politiku uključe direktnije, da budu deo političkih partija, da kroz političke partije pokušavaju da menjaju svoje lokalne sredine, na primjer, ako se bave politikom na lokalnom nivou, i da menjaju društvo u celini ako se bave politikom na nacionalnom nivou. Dakle, uključivanje građana direktnije u politiku i političke partije, onda bi pomoglo da se promeni način na koji funkcionišu institucije, zato što ljudi koji vole politiku, razumeju politiku, koji su društveno odgovorni, trenutno u Srbiji beže od politike. Povlače se na neki način u ilegalu i to je razumljivo jer ovaj izborni sistem ne ostavlja dovoljno prostora da se politikom bave samostalno, da imaju svoje ja u politici. Jer se ovde kod nas za sve pita lider. Da li je to lider SNS-a ili lider neke druge partije u toj nekoj svojoj mikrozoni. I vi ako želite da se bavite politikom, kažete sebi, pa okej, nisam ja za ovakav institucionalni setting, za ovakve političke partije, a samim tim onda nemate dovoljno kvalitetnih ljudi u političkim institucijama, pre svega u parlamentu. Ako imate loš parlament, u koji se ulazi na različite načine, onda iz njega neće proizaći ni kvalitetan rad ostalih institucija koje su nam važne i koje u stvari direktnije možda utiču na naš život.
Znači, nekako najkonkretnije građani bi najopipljivije to osetili od lokala, dakle od tih problema koji su im najbliži do onih nekih najviših političkih instanci kao što su parlament. Da, ja mislim da građani, dobar deo građana beži od politike na lokalnom nivou, zato što ni to nije lokalna politika. Dakle, neko iz centrale u Beogradu kontroliše neki opštinski odbor u nekom malom mestu u Svilajncu i vi sad ako hoćete se bavite politikom, ulazite u tu partiju u vašoj mikrosredini, ali vas i dalje niko ni za šta ne pita, nego se odluke donose negde u centru. I onda ste samim tim demotivisani. Mislim, ponekad ja razmišljam zašto se ja ili ljudi koje ja znam, a koji kao žive politiku i svaki dan su u toj priči, zato što se time bave akademski, ne bismo bavili politikom. A onda shvatiš zašto bi se bavio politikom u ovakvoj situaciji, praktičnom politikom. Naravno, ima ljudi koji i sa fakulteta jesu uključeni, pre svega u Ne davimo Beograd, i svaka čast na tome, nije sporno, ali kao nemaš prostora da se iskažeš u strankama kakve su trenutno u Srbiji, a nemaš ni prostora da napraviš svoju stranku, jer je ta lestvica za formiranje partije postavljena previsoko. Da. Probaj da sakupiš 10.000 potpisa, pa da ih onda overiš, da platiš overu. Dakle, moraš imati nekog iza sebe ko će ti pomoći da stranku formiraš i da kreneš negde od početka. A ako se uključuješ u neku drugu, uključuješ se u već priču koja ima mnogo nekog balasta putera na glavi, što mladi ljudi, mislim, ne vole ili retko vole da rade. Pričat ćemo o tome kako da se odredi prava mera značaja izbornog sistema u nekom realnom smislu. Jer često može, posebno kod nekih entuzijasta koji se bave ovom temom, da se izborni sistem, da se reforma izbornog sistema doživi kao neki magični štapić koji će da reši i neke druge društvene, političke i ekonomske probleme koje u Srbiji postoje. Pa je bitno nekako stvarno da se nađe ta prava mera, jer ako se teorijski gleda, stvarno kao što smo rekli, to jeste nekako kičma političkog sistema i mnoge stvari se izvode odatle, ali u Srbiji je pitanje, i to ćemo posebno mi interesuje, taj deo oko motivacije samih političkih aktera da se izvede reforma izbornog sistema. Ajde, blizu su nam izbori, malo da se osvrnemo samo generalno na to javno mnjenje oko izbora. Dakle, kao što smo rekli na početku, uglavnom pričamo to ko će koliko procenata dobije, ko je izmeren kako na istraživačkim vagama i da li su izbori bili fair i pošteni. Kako procenjuješ trenutno javno mnjenje oko ovih izbora? Šta se menja u odnosu, recimo, na prethodne izbore? Je li ti nešto pozitivno kao što bi izdvojio? Ali ne u odnosu na izborni sistem, ne u odnosu na izborni sistem, generalno, pa ćemo onda da idemo dalje, da. Pa mislim da se opoziciona javnost, koja nije prevelika, uželela izbora, zato što su oni prethodni mahom bojkotovani, ajde, nisu ih bojkotovali svi, i da sad ove čekaju sa nekakvom vrstom nestrpljenja, možda i nadajući se da će ostvariti bolji rezultat nego što će on verovatno biti, makar na parlamentarnim izborima. Može biti interesantno šta će se dešavati u Beogradu. Deluje zaista da su SNS i SPS dosekli neki maksimum. Tih 60 i nešto procenata koje su imali, da više ne mogu da pređu preko toga. Biće interesantno i kako će oni sad reagovati na to da im se podrška makar blago kruni, jer je do sad svaki put rasla. Dakle, od onih prvih izbora 2012. sad ne znam ako se dobro sećam, 24%, rasta nekih 46-7 na narednim, i onda stalno neki rast i ta tenzija i pobeda u svim opštinama, skoro svim opštinama, mesnim zajednicama, gde god ima izbora. I onda biće interesantno kako oni reaguju ukoliko dođe do značajnijeg osipanja. Moguće je da su ovi ekološki protesti, i na osnovu istraživanja bih rekao da jesu, doveli do toga da se deo glasača osipa. Pitanje je naravno gde ti glasači prelaze. U jednom trenutku meni deluje da prelaze više kao ovoj drugoj strani političkog spektra, desnog, gde ima više ovih organizacija, ali ajde, vidjet ćemo šta se dešava i sa abstinentima, šta se dešava sa mladima. Mladi su ona grupa koja po pravilu najslabije izlazi na izbore. Ne vidim da im se neko specijalno obraća, osim ove koalicije Moramo, i verovatno tu ima potencijala dodatno da oni u poslednjih mesec, dva
kampanje izvuku još više mladih ljudi na izbore i možda da ih uključu u politiku na onaj način o kome smo pričali. Mislim, oni ih već uključuju zapravo. Da, da, dobro, moramo da priznamo da ih i Vučić finansijski uključuje i podstiče ovaj, s ovim merama. Kako gledaš na to, ajde malo off topic ovaj, sa 100 evra. Da, pa izgleda da smo došli do toga da kao kupljeni su svi penzioneri koji mogu da budu kupljeni, pa hajde onda da probamo da kupimo i mlade. Ne znam koliki je efekat zaista toga, zato što simbolični novci. Da. Verovatno količina koju jedna mlada osoba popije u jednom izlasku. A, tako da nisam siguran baš da će mnogo njih izaći zbog toga glasati za SNS, ali verovatno ima deo mladih glasača koji će na to reagovati pozitivno i treba da reaguju pozitivno. Mislim, malo je ljudi koji kad im neko daje novac, kažu, izvini, neću. Da, da. A svako uzme, pa će onda rešavati kasnije tu dilemu da li glasa za SNS ili ipak izlazi i glasa za nekog drugog. Da. Ili ne izlazi uopšte. Ajde da se vratimo na potencijalnu reformu izbornog sistema, pre nego što uđemo u neke dublje detalje. Reci mi, kod ovog kreiranja javnog mnjenja oko izbora, sad smo pričali koje su dominantne teme i motivi u medijima, i kod birača, da li je kod nekoga prisutna tema reforme izbornog sistema, pošto moj utisak je da je recimo ono vreme formiranja sporazuma sa narodom, tu nekako kao da je u opozicionom delu javnosti bila intenzivnija priča, iako to jeste i dalje fringe nekako, to jeste malo onako na margini tih svih opozicionih razgovora, da li imaš utisak da se ta tema polako probija u tom, da kažem, opozicionu delu, s obzirom da kažem, moj utisak, neko ne znam da li deli što da je ranije u nekoj skoroj prošlosti bila prisutnija, da tu i tamo proveva kod nekih političkih opcija, pričat ćemo to kasnije malo više o tome, i da li misliš da bi, da bi neko imao koristi da na neki način instrumentalizuje tu temu, ne nužno dakle da se veže i da pravi sad usiljeno temu od onoga što nije tema, ali da to na neki produktivni način iskoristi? Slabo ko koristi sad, zaista. Možda Miloš Jovanović i kao DSS u onom prethodnom izbornom ciklusu deluje mi da je sad kad se negde pojavi, a da ja to uhvatim, on spominje to direktno glasanje za kandidate i većinski izborni sistem. Ostale partije prilično slabo u poslednjih godinu dana. Interesantno je to što mi već dve godine govorimo o reformi zakona, promeni zakona o izboru narodnih poslanika i oni se zaista i menjaju i ovih nekih podzakonskih akata, ali malo ko od opozicionih političkih partija insistira i na promeni izbornog sistema, ovih ključnih elemenata koji čine jedan izborni sistem. Sad, kao mogu da razumem do neke, naravno tema slobodnih i poštenih izbora je važnija, pogotovo za njih. Donekli ja imam zadršku kad pričamo o reformi izbornog sistema, da li ona treba sada da se radi. Jer ako promenimo ova ključna izborna pravila, tip izbornog sistema ili pojedine izborne institute unutar ovog postojećeg, u nedemokratskom okruženju, pitanje je kakvi će biti efekti. Dakle, možda zaista dobijemo neočekivane posledice jer primenjujemo novi izborni sistem u nedemokratskom okruženju ili u hibridnom režimu. I možda i nije baš vreme da se trenutno promene ta ključna izborna pravila pre nego što rešimo ovaj problem neslobodnih i nepoštenih izbora. Ali mi je interesantno da su političke partije iz opozicije mogle neki od zahteva koje su imale u prethodne dve godine. Recimo ono da kandidat za predsednika ne sme biti nosilac liste ili da ne sme učestvovati, biti nosilac liste na lokalnim izborima. I još neki od njih da odrade na fini način tako što bi se zalagale za promenu izbornog sistema. Jer ovakav model kakav je trenutno, gde je predsednik države istovremeno i nosilac jedne republičke liste i nosilac svih lista na svim opštinskim izborima, je moguć baš zato što je sistem takav. Da imamo neki drugi model, da imamo čak i unutar proporcionalnog izbornog sistema određene promene o kojima ćemo pričati vjerojatno kasnije, mi bismo imali tu situaciju da predsednik države ne može biti nosilac liste. Da ne mogu ljudi koji kasnije uopšte ne učestvuju u radu parlamenta biti na tim listama.
jer određene varijante proporcionalnog izbornog sistema podrazumevaju da se glasa za ljude. Kada se glasa za ljude, oni zaista ulaze u parlament. Dakle, nema onih skrivenih ljudi koji se nalaze na vrhu, a onda odustanu od parlamentarnog mandata. Tako da je bilo možda prostora da se kroz razgovore o izbornim uslovima odradi nešto što ima veze sa izbornim sistemom ili da se makar pravi pritisak iz tog ugla, ne iz ovog iz koga je pravljen. Ima još jedna stvar koja je interesantna. U ovim pregovorima Socijaldemokratska partija Srbije, Rasima Ljajića, koja u stvari nije opoziciona partija, je jedina izašla sa predlogom reforme izbornog sistema. Kako to znam to naš? Zato što sam ja bio u toj njihovoj radnoj grupi. Mi smo u stvari napravili dva zakona, dve verzije zakona i oni su europarlamentarcima u razgovorima predložili da to bude jedna od tema. E sad, to nije bila naravno tema. Sad kako objašnjavam, ajde pričat ćemo možda o svim akterima detaljnije kasnije. SDPS zaista već poslednjih 10 godina ima negde u svom programu tu ideju kako treba da izgleda izborni sistem i ja sam im u stvari pomogao da to pretočimo u ta zakonska rešenja, koje su zaista zakoni, potpuno detaljni, u dve neke verzije, ali ajde pričat ćemo možda kasnije o tome. Čini mi se da su i Dveri isto pokrenule tu temu. Oni su više otvorili neki forum za diskusiju o potencijalnim reformama. Ne znam li su izašli sa nekim konačnim predlogom? Da, to je jedna od tema one njihove reforme političkih institucija. Boško Obradović je prošle godine završio master studije na Fakultetu političkih nauka na ovom programu na kome ja radim izbori i izborne kampanje. Nisam mu ja bio mentor, ali sam bio član komisije i njegova tema jeste bila reforma izbornog sistema, pa još neki dodatak, sad sam zaboravio. I da, on tu objašnjava šta su nedostaci, šta bi bile prednosti i koje su to potencijalne rešenja. Moguće je da smo mi jednim delom oblikovali njegove stavove zato što je on u tom radu, a i mislim i ovim nekim predlozima koji izlaze iz Dveri, na tragu onoga što mi tvrdimo da je najbolje rešenje trenutno za Srbiju. Dakle, taj neki proporcionalni izborni sistem sa direktnim glasanjem za kandidate unutar jednomandatnih izbornih jedinica. Zvuči komplikovano, nas ga često zovu personalizovani proporcionalni, ja izbegavam taj termin zato što se on vezuje za nemački izborni sistem, koji nije taj koji se u stvari ovde predlaže. Da. Ajde sad da lagano uđemo u sam taj odnos između izbornog sistema i društva, posebno ako imamo u vidu, dakle, situaciju u Srbiji. O čemu moramo da vodimo računa kad razmatramo te potencijalne ishode do kojih primjena novih pravila izbornog sistema dovodi? Pa moramo prvo da vodimo računa o tome šta su problemi koje imamo, šta su nedostaci koje produkuje postojeći izborni sistem, gde mi to hoćemo da idemo u stvari, šta hoćemo da menjamo tih nedostataka, koje bi bile možda prednosti koje trenutni izborni sistem ima. Negde mi kažemo da je izborni sistem redistributivna kategorija, dakle ako ovde nešto povećaš, na drugoj strani ćeš nešto smanjiti, dakle ne postoji savršen izborni sistem, nego ga treba menjati spramo onoga što je kontekst. I sad to je naravno važna stvar, kontekst. Vi možete da prekopirate sistem koji najsavršenije funkcioniše gde god, u Velikoj Britaniji i u SAD-u, ali tamo postoji drugačiji kontekst, tamo postoji drugačija tradicija, a tamo je drugačija politička kultura, a tamo su drugačije ostale institucije. Dakle, kao možemo mi sad kažemo, ok, uvešćemo izborni koleđ za izbor predsednika u Srbiji, ali mi nismo federacija, ili ne znam, uvešćemo većinski izborni sistem, ali mi nemamo samo dve partije. I gomila tako nekih problema, onda kao to društvena struktura, informisanost građana, postoje mnogo dobri izborni sistemi koji funkcionišu savršeno u nekim državama, na primjer u Švajcarskoj. Jedan model za koji, jedan leskovački doktor s kojim sam ja u komunikaciji povremeno, insistira da se primjeni u Srbiji. Sad, to je stvarno baš dobar model, ali jako komplikovan i to i po mom sudu ne može da funkcioniše u Srbiji. Dakle, ima gomila tako nekih detalja o kojima moramo da vodimo računa, ali opet da se vratimo ono šta su nedostaci, šta želimo da
od njih otklonimo, u kom pravcu idemo i da probamo da od onog što su trenutno prednosti ne ubrljamo sve da. I da onda napravimo kontra uslugu, da u stvari lečimo otrovom probleme. I tu je verovatno onaj deo gde se ja ne slažem sa idejom uvođenja većinskog izbornog sistema, ne sporeći da će on nešto od problema koje imamo da izleči, ali ja zaista mislim da bi to bio otrov i da bi onda napravio brojne druge probleme na drugoj strani. Da, ajde dobro, ako već pričamo o otrovu, da krenemo onda od te dijagnoze. Ajde da vidimo kakav je zapravo izborni sistem u Srbiji. Kako se od tog mehanizma, dakle, glasaju, pretvaraju mandate i šta je tu zapravo najveći problem po tvojom mišljenju? Sistem je, dakle, proporcionalna, jedna od varijanti proporcionalnog izbornog sistema. One se, naravno, unutar sebe razlikuju usled toga kako se kombinuju različiti izborni instituti. Sad je cenzus 3%, ajde od ovih poslednjih izbora 2020. Recimo da je to korektno rešenje. Nije ništa strašno ni da je ostao na 5%. Verovatno bi 5% pomoglo u ukrupnjavanju i na ovim narednim izborima, ali nisu prevelike razlike između 3 i 5%. Ono što su Dontova formula, ali ni to nije previše važno, možemo da ih menjamo, one imaju različite efekte, neke su proporcionalnije, neke disproporcionalnije od tih formula koje se koriste, ali da ne ulazim sad u previše tu stručnu raspravu. Ono što je ključni problem ili dva ključna problema jeste jedna izborna jedinica, gde vi sve poslanike birate u Srbiji kao jedinstveno izborno jedinici, svih 250, to je zaista jako retko rešenje u uporednoj praksi. Ima ga u Crnoj Gori, ali Crna Gora je relativno mala država sa malim brojem opština, da li već 18, 20, dakle, u tako malim državama možete i da primenite sistem sa jednom izbornom jedinicom. Iako ga, recimo, i Luksemburg ne primenjuje na taj način, i Lihtenštajn ne, čak i takve mikrodržave dele svoju teritoriju. Ima ga i Izrael, ali opet usled nekih svojih specifičnosti. Holandija u određenom smislu, mada i ona parceliše državu na određene regione kad je u pitanju glasanje, i Slovačka. Dakle, samo nekoliko država koje imaju taj model sa jednom izbornom jedinicom i ono što je onda još dodatno lepljenje problema na to, zatvorena izborna lista ili zatvorena blokirana izborna lista. Dakle, političke partije vam unapred ponude listu od 250 imena za koje ćete glasati. Ja znam sigurno da nikad nisam pročitao listu svih 250 imena kad je u pitanju bilo koja partija za koju sam glasao. Nisam siguran i da sam pročitao više od 20-30 prvih u većini slučajeva. Ja koji inače kao to pratim i koji se time bavim, a možete misliti kako je kod ostalih građana. Dakle, oni glasaju u odnosu na to ko je nosilac te liste. Kad je u pitanju lista SNS-a, najčešće glasaju zbog toga što je Aleksandar Vučić nosilac te liste, ranije zato što je Boris Tadić bio nosilac te liste, ili ne znam, Vojislav Koštunica i tako dalje i tako dalje. I sad vi kad iskombinujete te dve stvari, dakle, Srbiju kao jednu izbornu jedinicu i zatvorenu izbornu listu, imate situaciju da građane mnogo politika ne interesuje, jer oni ne biraju direktno narodne poslanike, oni formalno glasaju za te liste u celini, ne određuju ko će ih u parlamentu predstavljati i zaista ih onda poslanici i ne predstavljaju u parlamentu. I logično je da ih ne predstavljaju, kao taj poslanik u stvari predstavlja celu Srbiju, on ne predstavlja neku užu teritorijalnu celinu. Ima specifičnih stvari, i to ne u ovih poslednjih nekoliko saziva parlamenta, nego i u onim ranijim. Mi kad obično pričamo o ovim problemima, mi se vraćamo na onaj period 2012. zato što su oni postojali i tad. Da ne znam, poslanica Demokratske stranke iz Majdanpeka glasa za ukidanje sudova u Majdanpeku, iako to sigurno ne ide u prilog njenim sugrađanima. Zašto ona to radi? Pa zato što je nisu ni izabrali Majdanpečani. Izabrao je verovatno Boris Tadić ili neko oko Borisa Tadića na tim izborima koji je kreirao listu. I onda koji imate poslanike koji su na taj način depersonalizovani, koji nisu vezani za izbornu bazu, jer ono što Mrdalj kaže, koji nema ko da uhvati za gušu, onda imate problem. Dakle, s jedne strane otuđenje poslanika i političara od građana,
A sa druge strane i otuđenje građana od politike, kao ko njih predstavlja. I to vidite i u istraživanjima. Poverenje u parlament i poverenje u političke partije ubedljivo najniže od svih mogućih institucija, ne samo političkih, nego i ovih drugih koje merite. Da. Dakle, ne vladine organizacije imaju veće poverenje građana od parlamenta i političkih partija. Da. I to važi i za SNS glasače. Dakle, i oni nisu zadovoljni time kako izgleda parlament. I sad, dakle, imate depersonalizovanost poslanika, imate to da građani ne biraju narodne poslanike, da samo glasaju, imate problem da veliki deo Srbije, opština u Srbiji nije predstavljena uopšte u parlamentu, dakle neka vrsta metropolizacije političkog predstavljanja, to isto važi i za lokalni nivo, dakle se isti model primenjuje i na lokalnom nivou, ovde sad uglavnom odbornici jesu iz gradskih sredina, brojna neka sela nemaju svoje odbornike, neko koga će oni uhvatiti za gušu ako nema kanalizacije, ako nema puta, ako nema doma kulture ili šta je već ljudima tamo važno. I onda, u stvari, urušavate institucije političkog sistema, građane otuđujete od politike i nema ni onog aktivizma koji onda kao političari očekuju. Zašto građani nisu aktivni? Zašto ih nema više kada je nama nešto važno? Pa nema ih zato što pravila ni vi njima da niste važni i stalno im pokazujete da građani nisu važni, terate ih od politike, a onda kad ste vi u škripcu, onda, a što ovde nema građana? Dajte nam moć da vas biramo i da vas kažnjavamo, pa ćemo onda vidjeti da li će se nešto menjati. Dakle, pretpostavka da ti sad promenom tih nekih ključnih izbornih instituta menjaš institucionalne posticaje na različitim stranama. I ka političkim partijama, i ka političarima, i ka institucijama, i ka građanima. A to ima neke lančane posledice, jer se preliva, jedan taj faktor se preliva na neki drugi. Meni je kao politikolog ono do sad stvarno bilo fascinantno da se unutar opozicije nije artikulisalo tako jedna ozbiljna neka ideja na polju korišćenja upravo ovoga što si ti pričao, dakle, koliko je politika u Srbiji depersonalizowana, zapravo sve strane, okay, imamo izgradnju kulta ličnosti, uvek ono liderski faktor od stranaka do institucija, ali da se jednostavno taj mehanizam odnosa između građana i političkog entiteta kao što su stranke do te mere da se zadržava depersonalizacija i da ne postoji neko kreativ, tu stvarno traži na nekom, ovako kada ga logično objasniš, svima je jasno, otprilike i ogroman broj ljudi koji prati politiku složit će se sa ovakvom jednom dijagnozom, koliko je ta depersonalizacija politike zapravo opasna za razdvajanje građani politike. Ajde malo da uđemo u tu dijagnozu, jer ono, ajde prvo za početak zapravo te pitan koji je glavni pozitivni argument, ako tako nešto može da se kaže, za ovakav izborni sistem koji postoji u Srbiji. Dakle, ono, kad su zakonodavci osmišljavali i sprovodili ovo, šta je bio glavni argument zašto Srbija treba da ima ovakav sistem koji sam kažeš da je jedan od najgorih u Evropi, dakle, jedna izborna jedinica sa zatvorenom listom. E, interesantno kako su ga stvarno uveli, pošto i govori o tome da nije promišljeno uvođenje. Mislim, mi smo tokom 90-ih imali nekoliko krupnih reformi izbornog sistema. E, to hoću da idemo postepeno. Da, ono krenulo je sa onim većinskim, opozicija u startu bila protiv toga, sve tadašnje opozicijone partije, jer bilo jasno da SNS sa tom svojom mrežom, SPS, da, sa tom svojom mrežom nasleđenom od Saveza komunista ili preuzetom od Saveza komunista u takvom modelu će pomesti opoziciju. Samo da se zadržimo na tom modelu većinskom iz 90. godine. Dakle, možda objasniš koji je to tip većinskog sistema bio? To je sistem apsolutne većine, dakle, jedna od tih varijanti ili dvokružni većinski, kako se još zove. Srbija je bila podeljena na 250 izbornih jedinica i pobednik ste u prvom krugu ako osvojite više od 50% glasova. Ukoliko ne pobedite, onda se ide u drugi krug gde idu dva najbolja kandidata. Nije uvek takva situacija, ali kod nas je bilo to. Dakle, ono što se primenjuje zapravo na predsjedničkim izborima danas u Srbiji. I opozicija je zaista od starta bila protiv tog modela, čak je pretila i bojkotom u određenim trenucima, nešto je tu napravljeno od ustupaka, pa su onda izašli na izbore, ali već 1992. su bojkotovali one prve savezne izbore, koji su rađeni po nekom mešovitom izbornom sistemu, koji je isto specifičan, i onda se selo za onaj okrugli sto, gde je opozicija od starta htela izborni sistem sa jednom izbornom jedinicom. I to je možda razumljivo te 90. 92. na prelazu iz komunizma u višepartijski sistem,
i SPS je tu pristajao na neke ustupke, pa smo se onda našli na 9, pa smo onda menjali posle na 29. Sad, zašto sam ovu priču napravio? Dakle, mi smo imali 5. oktobar, imali smo poslednju sednicu Narodne skupštine Republike Srbije, jer su ono bili savezni izbori, jel te, na kojoj je raspuštena Narodna skupština i raspisani oni decembarski izbori 2000. godine i na toj poslednjoj sednici je promenjen Zakon o izboru narodnih poslanika, samo 4 dana nakon 5. oktobra, a u raspravi učestvovalo dvoje ljudi. I to onda govori o tome koliko je promišljeno napravljen taj temeljni izborni zakon. I to dvoje ljudi, jedan je Tomislav Nikolić, pošto je on bio predstavnik predlagača, čini mi se, kao radikali su formalno predložili tu reformu, i javio se još jedan poslanik, zaboravio sam ime sad, ali Bošnjak, koji je rekao da je to loš model za manjine, tada nije bilo ovog prirodnog praga, jer će sprečiti da one budu predstavljene u parlamentu. Naravno, tog Bošnjaka su iskulirali, nisu promenili ništa, digli ruke i usvojili. I to je bilo otprilike rasprava od 20 minuta o temeljnom zakonu, i to je u stvari model koji mi imamo poslednjih 20 godina. Promenjen jednim delom 2020. i sa par nekih manjih izmena da. U tom periodu. E sad, da napravimo razliku, dakle, na lokalu je postojao većinski sistem i posle toga, je li tako? Do 2004. je li tako? Da, na lokalu je bilo duže većinskog izbornog sistema, bilo je i direktnog izbora za predsednike opštine i gradonačelnike, i onda je sve to negde tamo 3-4 godine, 2004. ako se dobro sećamo, ukinuto. Kad si malo pre pitao opozicija zašto ne ide sa ovom temom kao ka javnosti, ona nije ovu temu želela ni kad je bila vlast. Da, da. Dakle, mi smo realnije šanse imali da promenimo izborni model tamo negde pre 2012. a nije promenjen. I tu se iskoračilo nekoliko koraka duboko u promenu. Doduše, tada zakona o lokalnim izborima, pošto je bila ideja da se menjaju na lokalnom nivou, da se tu negde kao testira model, pa da se onda vidi da se u narednom ciklusu možda promeni na nacionalnom nivou. I odjednom je zaustavljeno. Sad kao, zašto? Pa zato što vjerovatno ni partijama vlasti, ni partijama opozicije, odnosno političkim partijama u Srbiji uopšte i liderima političkih partija ne odgovara da imaju izborni model u kome se svaki političar meri. I znamo koliko ima glasova. Zašto im ne odgovara? Zato što verovatno kad imate neki izborni model u kome različiti kandidati, ne znam, SSP-a, Narodne stranke, Ne davimo Beograda, sve jedno, učestvuju na izborima i osvajaju glasove građana direktno, ukoliko se pojavi neko ko ima mnogo veći procenat glasova od onog ko je trenutno lider, on ima pravo da zahteva višu poziciju u stranci. A lider bi možda mogao da se skloni onda, jer imamo dokaz, crno na belo, da lider nije toliko popularan. Ovako se lideri često kriju iza rezultata listi, i meni je, da sam ja lider, verovatno bi razmišljao isto. Da sam nepopularan lider, sigurno bih razmišljao tako. Tako da onda imamo problem da ni partije vlasti, ni partije opozicije nisu baš zagrejane da. Za izbore. A šta je sa novim političkim akterima, ajde tako da kažem, sa mlađim licima u politici? Spomenuo si Ne davimo Beograd, tamo ima dosta politikologa. Oni ne pate od tih tipičnih partijskih bolesti, kulta ličnosti i ostalo. Da li među novim političkim akterima vidiš neku spremnost da se o ovome baš ozbiljnije razgovara? Kad se pojavila nova stranka, mada opet sad koliko je nova stranka bila nova, iako je to u imenu, bilo je predloga jasnog za reformu. Mešoviti izborni sistem, neka njihova varijanta. Ne davimo Beograd, čini mi se, možda sam negde propustio, nije izlazio sa jasnim predlogom reforme, ali kad god sam razgovarao sa ljudima iz Ne davimo, mislim da ima dosta njih koji bi bez problema prihvatili promenu i stali iza promene, verovatno zato što njima i odgovara. Dakle, ono, kad pričamo o nepopularnim liderima, u Ne davimo Beograd ih nema. Ili ih verovatno nema previše. To je grassroots organizacija koja je izašla od ozdo i koju nije problem da tabana po gradu i da na taj način prikuplja glasove. Tako da bilo koja politika koja se vraća među građane i u kojoj postoje direktni izbori za
poslanike, odbornike, njima može da ide u prilog. Da. Mislim, ja mislim da i ostatku opozicije može da ide u prilog, zato što da ste SNS i da postoje neka vrsta direktnih izbora, ne može vam Aleksandar Vučić biti kandidat za sve. Vi morate da izbacite listu sa nekim imenima. Ako ima više izbornih jedinica, ako su liste otvorene, vi morate, ne znam, u nekom Priboju, u nekom Leskovcu, u Zrenjaninu, da imate neke ljude koji nisu Aleksandar Vučić, za koje će građani glasati. Sad, kad vi pogledate kako izgleda parlament, ok, dobar deo glasača SNS-a bi vjerojatno glasao za te ljude bez obzira ko su. Ali nisam baš siguran da bi svi. Dakle, ako već imate glasanje između imena, ne možete baš svakog da kandidujete. Verovatno ni SNS ne bi kandidovao ove ljude koji se sada nalaze u parlamentu, u ovom odlazećem parlamentu, nego bi tražio zvučnije imena. Da. Imena iza kojih stoje neki background, imaju neke karijere. Naravno. E sad, da li je to samo po sebi dobro? Verovatno da. Da takvi ljudi uđu u parlament, ipak bi parlament izgledao drugačije. Naravno. A reci mi, sad mi je palo na pamet, prošle godine se aktivirala ta ideja preizbora ili preliminarnih izbora u opoziciji. Neki su bili za, tu su se otprilike ono podelili. Da li si, prvo ajde to, da čujem šta misliš o tome. To jeste neka vrsta mehanizma da se malo ojača ta veza između građana i njihovih potencijalnih političkih predstavnika. I da li možda ta tema mogla da se iskoristi kao jedan onako intro za raspravu o reformi izbornog sistema? Ja lično nisam bio protiv. Delovalo mi je kao nešto što može da se sprovede. Dakle, nije nemoguće izvesti tako nešto. I sedeo sam jednom sa Vujom Ilićem, pošto i on bio jednim delom u toj priči, i razgovarali smo o mogućim varijantama kako organizovati te predizbore. Dakle, rešenja su postojala. Ali sam ja rekao da ja ne želim da učestvujem u tome javno, zato što se videlo da opozicijne političke partije to ne žele. Da, ili lideri partija ne žele. Naprimer, Zelenović je hteo, ne dajme Beograd, čini mi se sad, ajde, možda grešim. Par njih samo. Da. Svi ovi ostali su u startu rekli, mi u ovome ne želimo da učestvujemo, ovo je za nas glupo. Bilo je potpuno besmisleno sad ubeđivati njih da to njima može da bude korisno i da im odgovara. Ja nisam nikad spreman da preuzem takvu ulogu. Imam svoj život i bolje koristim slobodno vreme na pametne stvari nego da ubeđujem političare da može drugačije i da to ne bi bio problem. Tako da kad sam video da su oni decidno zauzeli stav da ne žele to, onda i moj stav bio da ja se time ne bavim. Čini mi se da je i Vujo kad je shvatio da je to borba sa vetrenjačama, isto odustao od te priče. Da. Ajde, pre nego što krenemo u malo detaljniju priču oko tipova izbornih sistema, samo još jedno pitanje u vezi sa istorijskim iskustvom drugačijeg izbornog sistema. U Vojvodini je primenjivan većinski izborni sistem neko vreme, ali tako? Koja bi ti tu iskustva, ovako kao politikolog, izdvojio, koja su relevantna za potencijalnu republičku promenu? U Vojvodini primenjivano svašta, i većinski sistem, i to različite varijante većinskog sistema. Opet se tu jednom SPS igrao sa idejom da u drugi krug odlaze tri kandidata, da bi u stvari u drugi krug otišla dva kandidata opozicije, pa da bi onda oni lakše mogli da pobede u drugom krugu, jer će se glasovi opozicionih birača rasuti na dva kandidata, pa je onda primenjivan mešoviti izborni sistem. I promenjen je preko noći. Opet, bez ikakve javne rasprave, usklađeno je i to zakonodavstvo ili ta odluka Skupštine APV sa ovim što imamo na nacionalnom nivou i prebačeno je na ovaj proporcionalni sa zatvorenom listom i jednom izbornom jedinicom. Ja mislim da taj mešoviti u Vojvodini nije funkcionisao toliko loše. Mm-hmm. To je jedna varijanta mešovitog izbornog sistema, takozvani paralelni. On ima nešto većinskije ishode, dakle on liči u određenom smislu na većinski izborni sistem, ali 60 tih poslanika u Skupštini APV je birano većinskim sistemom, svaka opština je bila jedna izborna jedinica, a ovi veći gradovi su bili podeljeni na više izbornih jedinica. Naravno, nisu baš uvek poslanici u Skupštini APV živeli u toj izbornoj jedinici gde su izabrani, bilo je onih po zavičnom principu izabranih i 60 je birano
po proporcionalnom izbornom sistemu. I sad taj model je dobar zato što on omogućava jasno formiranje većine. To su bili oni izbori kada je koalicija za evropsku Srbiju, recimo se tad zvala tako, osvajala nekih 24-5% glasova, a praktično gotovo sama mogla da formira većinu u parlamentu. Nije potpuno, nego su im prilazili još neke manje partije, ali sve čini mi se i da li već još jedan poslanik LDP-a ili kako se tad zvao već preokret, ali dakle sa četvrtinom glasova skoro sami možete da formirate većinu. Sad ja ne znam da li je to građanima ok, pošto ja kad pogledam šta trenutno pričaju građani, dakle da SNS, iako ima 60% glasova, u stvari nema 60% glasova, nego ima, kako već kažu, 30% od ukupnog biračkog tela, pa je to jako malo. Zamislite sad da stvarno neko ima 25% glasova, ne od ukupnog biračkog tela, to je onda 15%, i da sam može nešto da formira. Dakle, taj model je omogućavao jasno formiranje parlamentarne većine, zbog tog većinskog segmenta izbora, ali sa druge strane, kroz ovaj proporcionalni je omogućavao manjim partijama da ipak budu predstavljene u parlamentu, da mogu da nastave da funkcionišu, da ih u pokrajinskom parlamentu, da ih neko vidi, da imaju gde da se predstave, da predstavljaju svoje politike, što je važno, verovatno kod nas ovde deluje da kad jednom ne uđete u parlament i nema finansiranja iz javnih izvora, jer ovo privatno nerazvijeno, vi ste praktično mrtvi i treba da preživite nekako naredne 4 godine, pa onda da probate da uđete u parlament. Ako još jednom ne uđete, onda ste verovatno mrtvi za sva vremena i možete tako se kuprcate kao politička partija koja nikad ne može više pređi cenzus. Da, da. Ajde polako da uđemo u ove sad razlike, ove finese koje postoje između različitih tipova izbornog sistema. Govorili smo o personalizaciji, koliko je ona važna s jedne strane kao neki strukturni mehanizam za pretvaranje glasova mandata, ali koliko je psihološki bitno za motivaciju birača i za promenu čitave političke kulture. Često se negde navodi problem reprezentativnosti kad govorimo, tako to je ono ključnih nekih faktora oko kojeg moramo da vodimo računa kad pričamo o izboru između različitih izbornih sistema. Postoji neko uverenje, opravdano, da nacionalni parlament nema dobru geografsku reprezentativnost, je li tako? Da nisu gradovi i opština adekvatno predstavljeni u parlamentu, ali ti pretpostavljaš da deliš to uverenje i sad možeš malo nešto više o tome. Da, on je, dakle, ovo politički, iz ugla političkih partija, reprezentativan, prilično reprezentativan, zato što ako osvojite 5, 6, 7% glasova, toliko ćete otprilike imati i mandata. On kuburi sa nekim drugim tipovim aspektima reprezentativnosti. Jedna je ta teritorijalna, gde su Beograd, donekle Novi Sad i Niš nadpredstavljeni, a ostale sredine podpredstavljene, neke poprilično. Sad smo baš, kolega Dejan Bursać i ja, pisali neki tekst za jednu međunarodnu konferenciju koja je za 2-3 dana, gde smo se bavili tom temom na nivou Evrope, makar za nekih 28 država gde smo mogli da prikupimo podatke o mestu prebivališta poslanika. I nismo baš mi katastrofa. Tu smo negde u donjem delu tabele, zajedno sa ostalim postkomunističkim državama uglavnom. Dakle, teritorijalna reprezentativnost je često problem sa u istočnoj Evropi, u odnosu na zapadnu. I sad šta može biti razlog, može ih verovatno biti više, ali da i da ne ulazimo u tumačenje. Moguće je ono kao nasleđe centralizacije, birokratizacije iz komunizma, gde je sve bilo u jednom centru za razliku od zapadne Evrope, koja se razvijala na drugačiji način. Tako da to jeste jedan od problema koji imamo i koji može da se rešava kroz neke druge izborne modele. Koji model obezbeđuje po tebi dobru geografsku reprezentativnost u slučaju Srbije? Pa, dosta njih. Dakle, recimo, mešoviti izborni sistem. To i dalje ne znači da sam ja za mešoviti, ali neka od varijanti mešovitih, da. A izborni sistem kakav je sad sa većim brojem izbornih jedinica, takođe bi obezbeđivao bolju teritorijalnu predstavljenost, uz uslov da zaista prebivalište na teritoriji te izborne jedinice jeste uslov za kandidovanje. Dakle, da ne možete da živite u Beogradu, a da, ne znam, budete kandidat u izbornoj jedinici Banat.
Tako da je to još jedna od varijanti i recimo i ove koje mi negde predlažemo, kojima ćemo verovatno na kraju pričati, gde vi unutar proporcionalnog sistema možete i dalje da premrežite Srbiju sa jednomandatnim izbornim jedinicama, da ishodi budu proporcionalni. Dakle, to je nešto što liči na slovenački izborni model. Do kraja razgovora ćemo saznati za koji si ti tačno model. Dakle, pored, ajde, pored te, znači, politička, odnosno partijske reprezentativnosti i ove geografske, postoji taj, da kažemo, manjinska reprezentativnost koja je važna, ali za nju postoje specijalni mehanizmi koji mogu manje više uz najveći mogući broj izbornih sistema, ali tako da se dobro kombinuje. Ali tu treba nešto posebno izdvajati ili ne? Pa ne, recimo da je model za sada ok kad je u pitanju predstavljanje manjina, bilo bi problematično da ne postoji prirodni prag ili ukidanje cenzusa. Postoji i druga rešenja, ne mora se primenjivati to u regionu, postoji nekoliko različitih rešenja koje se koriste kad su u pitanju etničke i nacionalne manjine, a to je jedna od prednosti našeg modela. Moguće da su malo sad preterali sa ovom promenom 2020. gde se praktično veštački uvećava broj glasova manjinskih lista za 35%. U zakonu piše da se uvećavaju koeficijenti, ali to u stvari znači da se uvećava ukupan broj glasova. To je rešenje koje nigde ne postoji u uporednoj praksi i verovatno bi ga trebalo vratiti na staro, a nisam siguran da ćemo moći da ga vratimo na staro, zato što je to ona priča o stečenim pravima, pretpostavljam. Kad ste jednom promenili to pravilo, onda ćete teško da ga vratite nazad. I to je opet jedan od onih primera, kao za onu 2000. godinu i onaj 9. oktobar, koliko se nepromišljeno ulazi u promenu izbornih pravila kod nas. Te 2020. kada je to pravilo menjano, usvojeno da važi na lokalnim izborima, i na pokrajinskim izborima, i na parlamentarnim izborima. Šta je to u praksi značilo? Da, recimo u Subotici, Savez vojvođanskih Mađara može da osvoji 30% glasova, otprilike, ali mu se taj broj glasova uvećava veštački za 35%. I da on može da pobedi SNS u Subotici i da ima većinu. I onda je mene, jedan naš doktorant koji je u jednoj partiji koja čini vladajuću koaliciju, zvao. Odmah nakon što je to usvojeno i pitao me, jel ja ovo dobro kapiram, ovo sad znači da će u Novom Pazaru ili ne znam, u Subotici manjinska stranka imati veštačko uvećavanje glasova. Kažem, da, to je tako, video sam i baš mi je lepo, smejao sam se i čutao sam, čekam da vidim kako će da funkcioniš u praksi. E onda su oni reagovali na brzinu i onda su doneli autentično tumačenje zakona nekoliko dana nakon izmena. I onda su rekli da ovo ne važi za lokalni pokrajinski nivo ukoliko partija pređe preko 3%. Nego samo ukoliko ima manje od 3% da bi ovo izbjegli. Dakle, opet jedna od priča o reformi izbornih pravila u Srbiji gde se sve radi preko noći, niko ne razmišlja o tome šta su posledice rešenja koje je predlažen. Da. Kada govorimo sad o izbornom sistemu i o vezi sa funkcionisanjem političkog sistema, prvo pitanje nekako koje se nameće pored ovih do sada koje smo razmatrali jeste i formiranje i funkcionisanje izvršne vlasti, je li tako? Izvršna vlast koja proizilazi iz parlamenta. Ajde tu da napraviš neku razliku između dominantnih izbornih ovih modela, dakle između većinskog ovog predstavničkog i kako se zove i mešovitog iz ugla, dakle, formiranje stabilnosti vlade. Pa kao teorijski, većinski sistem, pre svega sistem relativne većine, ali ajde donekle i ovaj sistem apsolutne većine, vode jasnom oblikovanju parlamentarne većine, a samim tim i relativno lakom formiranju jednostranačke vlade. Dakle, kad neko ima većinu u parlamentu, onda će on i formirati vladu po pravilu ko je lider političke partije koja je osvojila najveći broj mandata, će biti i premijer u toj novoj vladi. I ljudi to vole, nekad. Dakle, pojednostavljeno je. Znate od samog starta kako stvari izgledaju. Ukoliko glasam za ovu partiju, dobit ću ovu većinu i dobit ću ovog premijera i to je to. 4 godine oni imaju vremena da sprovode politike do kojima ih je stalo. Nakon 4 godine niko ih u tome ne sprečava, nema trzavica unutar koalicije, imate kao vremena da ostvarite to što ste hteli. Kad prođu 4 godine, mi kao birači imamo mogućnost da vas nagradimo ukoliko smo zadovoljni tim politikama koje ste sprovodili ili da vas kaznimo i da glasamo za nekog drugog. Često za onu drugu partiju, pošto
sam taj mehanizam i mehanički i psihološki kod birača vodi tome da imamo jasni dvopartizam. Nije uvek tako, Velika Britanija se menja u poslednje vreme, Kanada donekle, ali često imamo dvopartizam. Sad, kao mešoviti izborni sistem zavisi od toga koju varijantu mešovitog izbornog sistema primenjujemo. Ako primenjujemo ovaj paralelni, kakav je postoji u Vojvodini i kakav postoji u većini država koje koriste mešoviti izborni sistem, možemo očekivati te većinskije ishode. Dakle, opet, da neko verovatno ima mogućnost da sam formira vladu, ali će zbog te proporcionalne komponente ipak ove manje partije biti prilično dobro zastupljene u parlamentu. Ja kad pričam sa studentima o većinskom izbornom sistemu, koristim neki primer iz Ujedinjenog kraljevstva od pre dva izborna ciklusa, gde je jedna partija imala 1,5 miliona glasova, ovi škotski nacionalisti imali su 56 recimo mandata, a ovaj UKIP partija je imala 4,5 miliona glasova, 3 puta više otprilike, imala jedan mandat. Sad, kao, da li vam je to pravedno ili nije? Većina ljudi kaže da nije pravedno. Sad, kao, u mešovitom sistemu se to ne bi desilo. UKIP bi imao više od jednog. Ne bi imao koliko u proporcionalnom, ali ako imate 4,5 miliona glasova, pa valjda je okej da imate više od jednog poslanika od 600 i nešto koliko ih ima u britanskom parlamentu. Dakle, ta varijanta mešovitog onda kao pokušava da pomiri te neke prednosti većinskog i proporcionalnog. A sad postoji ona druga varijanta mešovitog kakva se koristi u Nemačkoj. I on je po meni možda najsavršeniji izborni sistem koji možete primeniti, osim što ima taj jedan ugrađeni institucionalni mehanizam gde partije mogu da izigravaju taj izborni model. Naš profesor, i ne samo naš, ali i naš na Fakultetu političkih nauka, Daniel Boxler, ima jedan tekst u kome se bavi tim modelom i kaže da je to model samo za poštene ljude. Dakle, i u Nemačkoj i u Novom Zelandu, recimo, gde se primenjuje, vi možete da izigrate taj mehanizam, da ga obesmislite, ali tamo partije to ne rade. Ali, recimo, u Albaniji gde je primenjivan, ne znam, Lesotu, Venecueli, izigravali su ga. I sad, kao, ja sam ranije, dok nisam pisao doktorat, do pre nekih 6, 7, 8 godina, dok nisam znao ove druge primere, gledajući samo Nemačku, bio na fonu da je to možda najbolji model za Srbiju, a onda sam shvatio da verovatno nije, zato što sam ubeđen da bi, ako ne na prvom ciklusu, već u drugom, partije shvatile kako mogu da ga obesmisle, izigrale taj mehanizam i onda sam sistem učinili nesprovodivim u praksi. U ovim državama koje sam spominjao, korišten je jednom, dva put i onda su ga kao napustili, ne može. Kod nas nema. Da, ajde već kad smo kod toga, pošto je nemački sistem super komplikovan, sad dotakli smo se toga, mislio sam o tome kasnije da pričamo. Jeste komplikovan, to je posebno predavanje bi bilo o tome, i glasanje i raspodela mandata, ali ajde onako samo ukratko kaži koja je ključna prednost nemačkog modela zapravo i onda ćemo dođemo do ovog manipulativnog momenta. Da, probat ću da pojednostavim. Da. Stvarno je mnogo komplikovan nemački izborni model. Posebno u poslednjih nekoliko godina, jer su još nešto dodatno menjali i zakomplikovali. U osnovi, recimo, ajde možemo zamislimo da se koristi u Srbiji. I da je Srbija, pošto ajde nema ove savezne države, ali ima ove neke regione, po onoj nomenklaturi, da imamo pet regiona, dakle Vojvodinu, Beograd, Zapadnu Srbiju i Šumadiju, Južnu i Istočnu Srbiju i Kosovo i Metohiju. I to su ta neka pet regiona i to bi bilo pet nekih izbornih jedinica. I vi ako ste, ne znam, glasač u Čačku, imate jedan glas kojim glasate za neke izborne liste u izbornoj jedinici Zapadna Srbija i Šumadija i imate još jedan glas, jer je ta izborna jedinica Zapadna Srbija i Šumadija isparcelisana na 50-ak izbornih jedinica u kojima se glasa za pojedince po imenu i prezimenu. Dakle, vi imate dva glasa, jednim glasate za partijsku listu u tom vašem regionu, drugim glasate za pojedinca, imenom i prezimenom koji živi u Čačku. Čačak bi vjerojatno bio podeljen na dve izborne jedinice, ali da ne komplikujem previše. Možete da radite s tim glasovima šta hoćete, možete da im date istom kandidatu kao i partijskoj listi, možete da ih podelite na različite načine, možete da iskoristite jedan, da ne iskoristite drugi, i obrnuto. Što je model dobar? Zato što se
ukupan broj mandata obračunava samo na osnovu ovih glasova datih listama. Dakle, on je proporcionalan koliko je i ovaj sada. Ukoliko osvojite 7%, 10% glasova, vi ćete imati otprilike toliko mandata. Ali kada imate već te mandate, onda prve morate da dodelite onim vašim kandidatima koji su pobedili u ovim jednomandatnim izbornim jedinicama. Dakle, ako je, ne znam, lista okupljena SSP-a u zapadnoj Srbiji, Šumadija osvojila, lupiću, 7 mandata, a njihovi kandidati su pobedili u nekih 5 gradova, opština u zapadnoj Srbiji, Šumadiji, oni će tih 5 dodeliti tim svojim pobednicima, a onda će 2 dopuniti sa svoje liste. I sad, birači u stvari imaju dve vrste predstavnika u parlamentu. Imaju i onog koji je direktno vezan za njihovu izbornu jedinicu, oni su ga direktno birali, i imaju ove neke listovne poslanike, ajde ih zovem tako. A i dalje je izborni sistem proporcionalan. I male partije nemaju razloga da se bune da će im naštetiti. E sad, problem s ovim modelom, i sad ne znam da li mogu ovo jednostavno da objasnim, je što, to je ovaj primer Albanije, Lesota i, ne znam, Venecuele, što vi možete biti SNS u zapadnoj Srbiji i Šumadiji, imati neke svoje pojedince kao kandidate u ovim opštinama, u većinskom sistemu, a možete imati pokret socijalista kao listu, lupam sad, pokret socijalista na primer, kao listu koja nastupa na u ovom proporcionalnom segmentu. I onda možete instruisati vaše birače da jedan glas daju, ne znam, vašem kandidatu iz SNS-a u Čačku, a da ovaj listovni glas, drugi taj, daju pokretu socijalista, i onda kad se oduzimaju ovi glasovi jedni od drugih, ovi iz većinske od proporcionalne, nema šta da se oduzme. I onda vi u stvari dobijete i sve glasove SNS, sve mandate SNS-a osvojene po većinskom i sve mandate pokrete socijalista osvojene po proporcionalnom. To su oni prekobrojni mandati koji postoje u Nemačkoj. I onda vi obesmislite sistem i u stvari uništite ga time što ste napravili strategiju kandidovanja i pozvali birače da na taj način podele glasove. I to je stvarno rađeno u Albaniji. Sad će neko reći, to nije moguće u Srbiji, birači neće pratiti to što im partije kažu. A podaci iz Albanije su govorili to pre 15 godina kad su oni taj model primenjivali, da je 71%, ako se dobro sećam, demokrata, tamošnjih demokrata, ispoštovalo to što im je rečeno, i nešto manje socijalista. Ako je moglo tamo, verovatno bi moglo i ovde kod nas, i ako znamo da političari u Srbiji nisu baš pošteni ljudi, primenjivati model koji je samo za poštene ljude verovatno nije sjajno rešenje. Ja sam onda pre nekoliko godina povukao ručnu kad sam video te primere i rekao, dobro, ovo ipak nije savršen izborni sistem za Srbiju. Da, a kaži mi koliko, pre nego što krenemo da pričamo o samim mešovitim sistemima, ajde malo da se zadržimo još na tom odnosu između izbornog sistema i odnosa građana prema partijama. Ti si naglasio oko većinskog izbornog sistema, kako to izgleda. Šta je sa proporcionalnim, dakle, iz ugla poverenja građana u političke partije? Dakle, da li u različitim modalitetima proporcionalnog sistema postoji i taj faktor kao bitna varijabla, poverenje građana u političke partije i sama participacija? Da, pričao sam o onoj jednoj izbornoj jedinici, koliko malo država u Evropi ima jednu izbornu jedinicu. Isto i sa zatvorenim izbornim listama. Samo 8 država u Evropi ima zatvorene izborne liste. Sad, dakle, vi možete unutar proporcionalnog izbornog sistema da imate veći broj izbornih jedinica, ne znam, recimo u Vojvodini da je i Srem, i Bačka, i Banat, da su izborna jedinica, i da imate otvorenu izbornu listu. Dakle, ta jedinica je mala, ljudi znaju te pojedince koji su tu na kandidati na izborima, ali i njima samim omogućava da, ne znam, ko žive u Zrenjaninu ili u okolnim opštinama, naprave listu, uključe se u politiku i krenu njome da se bave. Istovremeno i partijama više ne znači da kandiduju baš bilo koga. Jer vi možete da probate sa tim, ali deo građana će kažnjavati kandidate koji nemaju nikakav background, koji nemaju kvalitet. I onda i partije imaju institucionalni posticaj da nalaze ljude koji mogu privući građane da za njih glasaju.
A u svim tim sredinama ima ljudi koji ulivaju poverenje građana, samo što nisu svi oni u politici. I na taj način, dakle, i unutar proporcionalnog izbornog sistema, otvaranjem lista i povećanjem broja izbornih jedinica, odnosno smanjenjem njihove teritorije, vi možete da motivišete građane da se bore za svoje lokalne sredine, da se uključu u politiku i ono, kontra. I partije da motivišete da budu zainteresovanije za to ko su im kandidati. Jer neće baš bilo ko proći. Ajde, ne spominjem sad imena iz sadašnjeg parlamenta, ali tamo stvarno ima svega i svačega. Dobar deo glasača naprednjaka će mnogo lakše glasati za Danicu Grujičić nego za neke od tih ljudi koji sede danas u parlamentu. Ok, što se tiče samih mešovitih izbornih sistema, sad bih o tome posebno da pričamo. Najavili smo, dakle, da je to i naslov tvoje knjige i to, na tome si i doktorirao i pretpostavljam da je i negde neko najadekvatnije rešenje za Srbiju zapravo neka varijanta mešovitog sistema. Nije. Ili nije? Okay. Nije, okej. Okay. Videli smo, dakle, pričali smo o većinskom, pričali smo o proporcionalnom. Mešoviti je, bar onako teorijski gledano uprošćeno, da se uzme najbolje iz dva sveta, jel tako? I sad tu postoje gomile nekih varijanti, paralelni mešoviti sistem, jel tako, onda ovaj sistem glasovno-kompenzacijski, mandatno-kompenzacijski i tako dalje, zavisi dakle kako glasaš, kako se ti glasovi pretvaraju u mandate i tako dalje. Govorili smo o nemačkom modelu koji jeste varijanta tog mandatno-kompenzacijskog, jel tako, mešovitog sistema. Šta su karakteristike i po čemu se mešoviti sistemi razlikuju? Ajde, mislim, uopšte, onako, za javno, zašto postoje varijante unutar mešovitog sistema? Da, razlikuju se po mnogo čemu i zato je veliko pitanje šta od mešovitog sistema u stvari primenjuješ. Tad negde, kao početkom 90. godina prošlog veka, je ta neka treća izborna revolucija nastupila gde su se masovno države naložile na taj mešoviti izborni sistem. Kao daj, to je dobro, spojit ćemo prednosti većinskog i proporcionalnog izbornog sistema i ništa ne može da pođe po zlu. I za mene kao istraživača bilo je interesantno da se bavim tom temom u doktoratu, jer tako imaš gomilo nekih istraživačkih izazova koje moraš da rešavaš. Ja sam u stvari radio analizu svih tih nekih izbornih ciklusa, u državama koje su koristile mešovite izborne sisteme u prethodnih 70-80 godina, mada je on od 90-ih negde bio zastupljen. I sad, u poslednje vreme se zaista desila implozija. Sve više država napušta taj model. Ima mnogo neplaniranih posledica. I komplikovan je zato što u stvari mešate većinske izborne institute i proporcionalne izborne institute. Unutar većinskog sistema, ajde, varijacije nisu toliko velike, ali i tamo postoje varijacije unutar tog jednog tipa. Unutar proporcionalnog izbornog sistema, tog drugog kao bazičnog tipa, varijacija ima mnogo. Sad, vi možete da imate različiti izborni cenzus, pa različiti izborni cenzus za koalicije, ili da ga nemate uopšte, pa ovoliko izbornih jedinica ili onoliko izbornih jedinica, pa izbornih jedinica na više nivoa, na nižem i na višem. Pa različite formule za transponovanje glasova u mandate, pa da li ćete primeniti zatvorenu listu, pa da li ćete fleksibilnu, pa da li ćete otvorenu ili nešto četvrto. I sad sve to međusobno spajate zajedno sa većinskim segmentom izbora, pride birač, može imati samo jedan glas ili može imati i dva glasa i pride veza između ta dva segmenta izbora može da se uspostavlja na različitim nivoima. I sad to je haos. Da, i sad, i tu da, se ljudi sad, pogube. Zašto, samo da čisto da podsjetimo slušalce, zašto se uopšte dolazi do haosa? Da bi se upravo pomirile najveće prednosti jednog i drugog sistema, tako? Da se ovamo ta nominalnost zadrži, to, ta direktnija veza između birača i potencijalnog političara koji će da ga predstavlja, da znamo ime i prezime našeg predstavnika, i s druge strane da postoji ova proporcionalnost zbog održanja neke reprezentacije reprezentativnosti i ostalo. Da, tako? To je bila početna ideja tih 90-ih većine da, ljudi. Da. Tako je često sa institucijama. Vi imate planirane posledice, ali onda ima dosta neplaniranih posledica.
I mnogo toga zavisi od strategija koje će primeniti političke partije i kandidati na izborima. I sad, to je stvarno jedan popriličan gemišt. U zavisnosti od toga, ja sam ovde nabrajao samo najkrupnije izborne institute koje možete da mešate. U stvari imam i nekih drugih koji su još manje važni, koji su primenjivani, ne znam, u Rusiji, u Ukrajini, 90-ih, u njihovim modelima, koji su takođe određivali ishode. Od toga kako će izgledati glasački listić, ko može gde da bude kandidat, da li može i u jednom i u drugom segmentu. I ja nisam od onih ljudi koji kao napisao sam doktorat o tome, ja sam kao objavio i knjigu i onda sam zaljubljen u tu temu. Mislim, ok, možda sam zaljubljen bio u temu i dan danas sam, mada mi je preko glave, pošto sam se dugo bavio njome, ali nisam od onih likova koji sad kao, ja sam napisao knjigu o mešovitom izbornom sistemu i to mora da bude rešenje koje se primenjuje u Srbiji, jer sam ja o tome pisao. Rekao sam ti već, dakle, čak i ovde obrnuto otprilike. Ja sam, dok nisam ozbiljno zagrebao, dok sam se bavio sa tih nekoliko poznatih država koje koriste, bio zagrejan za ovu varijantu nemačkog, sada ne bih to preporučivao za Srbiju. U stvari, ovo gde sam ja na fonu te linije, jeste proporcionalni izborni sistem, ali koji je specifičan. Niko taj model ne ubraja u mešovite. Osim možda u Srbiji ima ljudi koji kao će reći da je to mešoviti, ali nema ni jednog ozbiljnog autora na zapadu koji će reći da to spada u mešoviti izborni sistem i ni po jednoj od tih strukturnih karakteristika to nije mešoviti izborni sistem. To je proporcionalni izborni sistem s nekom vrstom postotvorenih izbornih lista. Ajde, pričat ćemo malo kasnije o tome. Kad smo kod strukturnih karakteristika, dakle, kod mešovitih sistema, čisto to da razjasnimo slušalcima, dakle, postoje ta dva različita nivoa raspodele mandata, ali tako, taj nominalni listovni, postoje dva strukturno različita glasa koje birač ima na raspolaganju. Je li tako? I ti kažeš, to mi je bilo zanimljivo, da postoje neko latentno obeleže, dakle, neko skriveno obeleže mešovitih sistema, gde birači, partije i kandidati su motivisani i podstaknuti da razvijaju neke racionalnije strategije delovanja. To je jako zanimljivo, pa ako možeš malo to da nam približiš. Da, zato sam i rekao da je istraživački interesantan i istraživački izazov, zato što je sam model kompleksan i onda otvara prostor da svi akteri prave različite strategije i da iskorišćavaju prednosti tog modela. I sad, neki se snađu bolje, neki se snađu lošije, vremenom negde uče, i to se i vidi u nekim mojim empirijskim analizama, i birači vremenom uče, zato što se smanjuje broj nekih glasova, ali da ne komplikujem previše priču. Možda je najjednostavnije na nivou poslanika, dakle, veliki broj autora kojim se i tim aspektom bavio, kaže da u stvari onda u parlamentu imate dve kategorije narodnih poslanika, i empirijski to dokazuju. Zašto imate dve? Zato što su jedni izabrani u većinskom segmentu izbora, u nekoj maloj jednomandatnoj izbornoj jedinici, direktno glasovima građana, a drugi su izabrani na osnovu partijske liste, proporcionalno u većoj izbornoj jedinici. I sad, ovi prvi su izabrani većinski mnogo slobodniji. Kada se rade, recimo, analize glasanja u parlamentu, vi vidite da oni nekad glasaju protiv partije, protiv predloga njihovog partije, zakona koje je ona predložila, za razliku od ovih drugih, koji su izabrani preko liste, pa su ipak i dalje malo u strahu da li će sledeći put biti stavljeni na listu ili ne, pa onda oni redovnije glasaju za ono što je predlog njihove partije. Onda vidite prema tome koliko jedni, a koliko drugi održavaju vezu sa izbornom bazom i koliko im je jedno ili drugo važno. Ili prema tome u koje parlamentarne odbore ulaze. Recimo, narodni poslanici izabrani po većinskom obično ulaze u one parlamentarne odbore gde mogu da namaknu neke projekte tim svojim izbornim jedinicama. Ovi drugi ulaze u one koji se bave nacionalnim temama. Sad, kao to je samo jedan jednostavni aspekt iz ugla partija, kao kompleksna su strategije, zato što morate da donesete odluku kako nastupate na izborima. Negde manje partije neće možda isticati kandidate na većinskim izborima. Ja se vratim na onu zapadnu Srbiju i Šumadiju koju sam spominjao. Recimo, ako ste vi Ne davimo Beograd ili koalicija Moramo,
možda je logično da tamo izađete samo sa partijskom listom, da ne trošite resurse, da imate kandidate u, ne znam, izbornoj jedinici Osečina, Šabac, Loznica, Čačak, jer oni ne mogu da pobede u toj izbornoj jedinici. Pa ćete onda bez veze trošiti resurse na njih, i materijalne i ove druge. A onda opet, s druge strane, ako nemate kandidate, analize pokazuju da to utiče na loše na glasove koje osvaja vaša lista. Pa je onda partija i tu u dilemi. Pa su onda birači u dilemi kako glasaju. Ima mnogo birača koji deli svoje glasove. Ja sam se bavio tu tim nekim temama, u tim empirijskim analizama u doktoratu, ali ne bi sad išao u tom pravcu, jer bi bilo previše dosadno, a moguće je da sam i ovako dosadan. Moj utisak je da je jedan od ozbiljnijih predloga koji smo do sada imali prilike da čujemo generalno, ako koji je potekao iz različitih organizacija, jeste CESID-ov predlog, mislim da je to negde 2015. godina, o tom personalizovanom, proporcionalnom modelu. Neko se možda i najviše pričalo o tome, možda je bilo nekih drugih ozbiljnih, i on podrazumeo tako tu podelu Srbije na 250 izbornih jedinica, dakle ima taj većinski nominalni element jasan. Šta, mislim, pretpostavljam da znaš za taj predlog, u javnosti se pričalo o tome, šta je tvoj osvrt na to, dakle, kako gledaš na taj personalizovani, proporcionalni? To je i model na kome smo gradili ovo što u stvari poslednjih nekoliko godina zastupamo, možda ne previše toliko u javnosti, koliko ovako negde u stručnim krugovima. Dakle, to je slovenački model, doduše u toj CESID-ovoj varijanti nešto drugačiji malo od slovenačkog, i sad unutar njega postoji dosta prostora za podešavanje, s tim što opet taj CESID-ov model tad kada je rađen nije 2015. To je bilo pre 2012. To je ono kada kažem da partije sadašnje opozicije tada nisu htjele da to prihvate, pravljen za lokalne izbore, i tu je imao više smisla, dakle, sa tom jednom izbornom jedinicom. Ono što sam ja radio to sa ljudima iz SDPS-a pre nekoliko meseci, ima dve verzije, dve varijante. Dakle, jedna je to gde je Srbija jedna izborna jedinica podeljena na 250 malih jednomandatnih izbornih jedinica. I po tome taj u stvari model liči na većinski izborni sistem. Dakle, vi živite u Svilajncu, Svilajnac je jedna izborna jedinica, vi izlazite na izbore i dobijate listić sa imenima i prezimenima ljudi koji žive u vašoj jedinici i sa strane partijom koju oni predstavljaju. Dakle, baš ozbiljno na ulazu za birače izgleda kao većinski sistem, pošto moja supruga ima slovenačko državljanstvo, ona dobija poštom te listiće ovde i oni baš izgledaju jednostavno, nikakva komplikacija tu ne postoji, da neko može da kaže biraču nije jasno šta je ovo pred njim. Dakle, Svilajnac, izborna jedinica, imena i prezimena ljudi koji tamo žive, partija pored. Vi kao birač imate na raspolaganju različite možda strategije. Vi možete da glasate za pojedinca koga cenite iz Svilajnca, iako možda tu partiju ne volite, i onda zaokružite njega. Možda nećete rešavati dilemu tako, možda vodite Aleksandra Vučića i sve vam je jedno ko je kandidat u Svilajncu, glasat ćete za SNS i tog kandidata imenom i prezimenom. Možda cenite partijski program neke partije, ne cenite ni lidera ni kandidate. To je možda treći način rešavanja te dileme, ali dilema je jednostavna. Dakle, zaokružuje se čovek po imenu i prezimenu. Sad, ni dalje priča nije komplikovana. Vi uzmete glasove koje su osvojili kandidati jedne partije, recimo SNS-a, u svih tih 250 izbornih jedinica i saberete ih na nacionalnom nivou. Isto radite i za, ne znam, koaliciju okupljenu oko SSP-a, recimo. Isto radite i za koaliciju Moramo, ne znam, za Dveri i POKS i za DSS i POKS. Spojite na nacionalnom nivou, ukupna suma glasova je toliko, SNS je osvojio 60%, koalicija oko SSP je osvojila, ajde ne bude 20%, da me ne kritikuju, i primenite Dontovu formulu, na primjer, kao i sada. Dakle, raspodela mandata je proporcionalna, niko to nije oštećen, ko pređe cenzus od 3%, imaće 8 ili 9 poslanika. Sad, gde je jedina promena, u stvari, kad se izbori završe, i zato ja kažem da je to
proporcionalni izborni sistem sa direktnim glasanjem za kandidate unutar jednomandatnih izbornih jedinica. Dakle, izbori su gotovi, vi ste osvojili 9 mandata u Srbiji, ali tih 9 mandata ne možete da date kako hoćete i kome hoćete, nego morate da ih raspodelite onim svojim kandidatima koji su osvojili najveći procenat glasova u tim malim izbornim jedinicama. Dakle, ako je neko u Svilajncu iz, ne znam, koalicije oko SSP-a osvojio 7% glasova i tek je na toj postizbornoj listi SSP-a 38. on neće dobiti mandat, ili 105. sve jedno. Dakle, idete redom. Dakle, gde bi mogao SSP da ima najveću podršku? Ne znam, recimo na Vračaru. Na Vračaru je neko osvojio 46% glasova kao kandidat SSP-a, njemu pripada prvi mandat. Na Starom Gradu je osvojio 44% glasova, njemu pripada drugi mandat. I idemo tako dalje dok ne popunimo sve mandate koje je partija osvojila. Šta bi sad bila prednost takvog modela? Dakle, sačuvali smo proporcionalnost, što je partijama važno u Srbiji, dakle, one neće biti oštećene. Ja mislim da je i građanima važno, ali ajde, partijama je sigurno važno, nije upereno protiv njihovih interesa, nije upereno protiv interesa manjina, i dalje možete primenjujete prirodni prag, nije upereno ni protiv interesa žena ili manje zastupljenog pola, pošto je i to važno, zato što možete opet da kažete da prva dva mandata koje raspodeljujete su po redosledu možda muškarci, ali onda treći dajete nekoj ženi koja je osvojila najveći procenat glasova u redovima vaše partije ili liste koju predstavlja. Dakle, možete da ispoštujete i tu rodnu predstavljenost. Dakle, prednosti ste negde zadržali, a šta ste u stvari dobili? Dobili ste da su građani birali ljude u tim opštinama, da imaju koga da uhvate za gušu ako treba. Ti poslanici više nisu samo lojalni svojoj partiji, jer na narednim izborima zavisi od birača. Ukoliko ništa ne rade za sredine iz kojih dolaze, oni će ih kazniti i glasati za nekog drugog. Dakle, konačno smo ih personalizovali, vezali za izbornu bazu. Imamo sada ravnomerniju teritorijalnu predstavljenost na nivou cele Srbije i rešavamo skoro sve ove ključne probleme. Pošto pretpostavljam da će Mrdalj ovo slušati, i ja volim Mrdalja, pošto je on ovo negde podigao za razliku od mene u javnosti kao temu i na tome mu čestitam, mnogo uspešnije nego mi. Njegova ključna zamerka je recimo ovde da nema prostora za nezavisne kandidate. Dakle, neko ko je nepartijski kandidat i dalje ne može da učestvuje na izborima. Sad, s jedne strane, ja zaista ne verujem da u 2022. godini postoji prostor za veliki broj nezavisnih, nepartijskih kandidata koji će onda u parlamentu do te mere parcijalne interese zastupati. Jer u onim državama u kojima je bilo takvih nezavisnih kandidata, po ulasku u parlament, oni prilaze određenim poslaničkim klubovima, rešavaju tamo svoje probleme, iz tih poslaničkih klubova nastaju partije i onda posle nekog vremena nema nezavisnih kandidata. Ali ima još jedna važnija stvar. Ukoliko je to toliko važno, dakle, da imamo prostor za nezavisne kandidate, moguće je unutar ovog modela napraviti i prostor za nezavisne kandidate. Naravno, ono sad malo obesmišljava ceo model, komplikuje ga, ali vi možete da kažete da nezavisni kandidat može da nastupa na izborima u toj jednoj maloj izbornoj jedinici, Svilajncu recimo, i da je on izabran u parlament ukoliko osvoji 50% plus 1 glasova svih upisanih možda birača u birački spisak u toj izbornoj jedinici. Ili nek bude i ne svi upisanih, nego onih koji su izašli na izbore. I onda ako imate 30-40 takvih kandidata koji su izabrani kao nepartijski, nezavisni, dakle nisu vezani ni uz jednu listu, oni uđu prvi u parlament, a onda raspodeljujete 210-220 mandata ovim ostalim političkim partijama. Sad neko će reći možda da, ali onda će SNS namerno gurati svoje kandidate kao nepartijske. Možda ne, zato što su ti glasovi, ako neko osvoji 45% glasova, 40% glasova, 48% glasova kao nepartijski kandidat, bačeni
oni se ne koriste za raspodelu mandata na nacionalnom nivou. Praktično si ih izgubio. Dakle, možeš da ideš sa takvim kandidatima lažnim, nestranačkim, samo tamo gde si siguran da ćeš osvojiti više od 50%. Sad, ovo su teme za negde raspravu kad bismo stvarno imali u javnosti priču da evo menjamo izborni sistem. Pa dajte da vidimo kako unutar toga da podešavamo izborne institute, ali možemo, da kako je ideja da moramo da imamo nezavisne, nepartijske kandidate, postoji rešenje i za to. Mislim, za sve je moguće napraviti rešenje ako se dogovorimo oko toga šta je ishod koji želimo. Znači, to su za tebe ključni potencijalni izazovi u vezi sa ovim modelom. Ima tu još nekih izazova koji su komplikovani. Prvo, ljudi moraju da razumeju da je moguće da, recimo, u Svilajncu kandidat SNS-a ima 35% glasova. Da je on jedan od najslabijih kandidata SNS-a u celoj državi i da on ne ulazi u parlament. A da, recimo, kandidat okupljenog u koaliciji SSP-a ima 20% glasova u Svilajncu, a da je on jedan od najbolje plasiranih na toj listi i da on ulazi u parlament. Dakle, da neko ko je osvojio manje glasova sedi u parlamentu od onog koji je osvojio u toj jedinici više glasova, ali zato to nije većinski izborni sistem, nego proporcionalni sa direktnim glasanjem za kandidate. Moguće je takođe da određene te izborne jedinice ostanu bez predstavnika u parlamentu, jer će svi biti nisko na onim postizbornim listama, a da neke imaju dva ili tri predstavnika u parlamentu. Ali opet, moguće je podesiti zakonska rješenja tako da se nagrađuju one opštine u kojima je veća izlaznost. Što je onda opet okej. Dakle, da se ne meri u odnosu na procenat glasalih, nego u odnosu na procenat upisanih birača u tim jedinicama. Ja mislim da je to okej, da motivišete ljude da u većoj meri izađu na izbore i da je onda moguće da njihova jedinica bude predstavljena sa dvojicom, možda čak nekad i trojicom poslanika. Moguće raditi neke simulacije pa videti kako stvari izgledaju. Sad, ovo što sam ja sad pričao je opet na fonu ove CESID-ove linije, uz neke izmene potencijalne. Ja mislim da je bolji model u kome prvo Srbiju podelite na nekoliko izbornih jedinica, recimo na pet ili na nekoliko više, a onda unutar tih izbornih jedinica iscrtavate ove male izborne jedinice. I sad ajde uzmem Beograd, recimo, kao primjer. Dakle, u Srbiji Beograd je jedna izborna jedinica, ako se dobro sećam, 63 poslanika bi trebalo da bude birano u Beogradu, po broju birača. Dakle, onda Beograd iscepkate na 63 jednomandatne izborne jedinice i sve ovo što sam pričao malo pre se dešava na nivou Beograda, na nivou Vojvodine, Šumadije, Zapadne Srbije i tako dalje i tako dalje. Zašto mislim da je bolje? Zato što nekim regionalnim i manjim partijama olakšava učešće na izborima. U ovom modelu prethodnom, tom koji je na liniji CESID-a, uzmite, ne davimo Beograd za primer. Dakle, oni bi morali da se trude da pronađu kandidate u svih 250 izbornih jedinica. U, ne znam, Zrenjaninu i u Prijepolju i u Bujanovcu i, ne znam, i u Negotinu. Jer ako nemate kandidata tamo, onda nema glasova koji dolaze u masu na nacionalnom nivou. Verovatno je lakše za sve te partije, većinu tih partija, da onda imate kao Beograd. Ok, oni će takmičiti u Beogradu. Možda će i još negde, nije sporno, ali u Beogradu je ono kao gro njihovog interesovanja. Oni će se takmičiti tu, tu će imati svoje kandidate, tu će osvojiti 15% glasova, tu će onda osvojiti 8 ili 9 mandata od tih 60 i onda će posle iz parlamenta graditi svoju organizaciju i širiti se po Srbiji, što negde evo i već sad rade. Tako da mislim da je bolja varijanta ta koja se koristi u Sloveniji, gde ima više izbornih jedinica i u samom startu. Tamo ih ima 8, u kojima se bira po 11 poslanika, a onda je svaka od tih podeljena na ove male izborne jedinice. Sad, postoje i unutar ovoga što sam rekao da su problemi, neka rešenja koje možemo primenjujemo ukoliko bi ova stvarno bila tema u javnosti i mi, ne znam, imali priliku da menjamo izborni sistem, ali dajde da ih ne otvaram sad. Da. Jel očekuješ da će za vreme vlasti SNS-a, koliko god da traje, doći do
ove fundamentalne promene izbornog sistema ili ne? Pa ne verujem, iskreno. Ne deluje mi da je to uopšte tema za njih. Kad je ovaj Cesidov zakon, da li to bila 11. ili 10. razmatran, taj o lokalnim izborima, tad je nastajala ona grupa Napred Srbijo, iz koje je posle nastala Srpska napredna stranka. Bilo je, ja mislim, sastanaka i sa njima i oni nisu bili protiv te ideje u tom trenutku. Mm-hmm. Sad, stvarno nisam video da su se izjašnjavali uopšte ikada o promeni izbornog sistema, osim što su ovaj u Vojvodini promenili preko noći kada su došli na vlast. Nisam siguran baš iz kojih razloga, jer on odgovara najjačoj partiji, ali s druge strane pravi problem jer moraš nalaziti kvalitetne kandidate u svim opštinama u Vojvodini. Realno gledano SNS parlamentarne i sve druge izbore lokalne dobija na ime Aleksandra Vučića i na poverenje koje mu daju građani i bilo koja vrsta personalizacije verovatno nije baš sjajno rešenje za SNS, jer bi podrazumevalo da ima veliki broj kvalitetnih kandidata. Da. A delo da ih nema baš. Da. Spomenuo si Mrdalja i mi smo na Talasu imali te rasprave, tako da kažem. Mrdalje jeste stvarno nekako u javnosti prepoznat kao veliki zagovornik uvođenja većinskog izbornog sistema. Imali ste tu prepisku na portalu Talas, dosta onako slikovitu, taksativnu, što se tiče i njegovih argumenata za i tvojih argumenata protiv uvođenja većinskog sistema. Ja sam pitao na Twitteru i na drugim društvenim mrežama da ljudi postave neko pitanje za ovaj razgovor, pa bih izdvojio pitanje istoričara Stefana Radojkovića, koji je pitao zašto, ako je već Mrdalj toliko poznat po promociji ovog većinskog izbornog sistema, zašto ti nisi poznati po promociji ovog nekog alternativnog modela o kojem smo pričali, jer zaista efekat postoji, mislim, to smo pričali, šira je tema, dakle, ako ništa drugo, političke partije preuzimaju temu, zovu vas na te forume i čini mi se da nekako kritička javnost, zainteresovana javnost, pa i dobar da je opozicijona javnost uopšte, mnogo bi lakše prihvatio kad bi se na jedan ovako jednostavan, slikovit, logički razložen način prikazale prednosti promene i da onda od toga, jer, znaš, nekako će potencijalno ova tema, ono što smo ranije pričali, nekako da bude dobar instrument da ti kreneš da gradiš i novi imidž i taj novi pristup odnosa građana prema politici i tako dalje. Nema boljeg terena od toga, ja mislim, od teme zapravo reforme izbornog sistema. Da, pa sad kao ne mogu kažem da ja nisam baš zagovarao taj model. Mislim, možda nisam na način kako je Mladen. Mislim, jedna stvar samo. Aha. Propustio si kad si spominjao Dveri. Oni su imali tad jednu tribinu koju su organizovali. Da, bili smo Mladen i ja, to je bilo top. Ja mislim, žao mi je što više ljudi nije to slušalo. To je baš bila kvalitetna, ja mislim, prilično argumentovana rasprava o dva izborna modela. Meni je bilo mnogo interesantno i to bi verovatno valjalo negde ponoviti, a da opet Mrdalj i ja o tim temama razgovaram. Sad, kao ja nije da ne zagovaram u javnosti promenu, a kad god čini mi se imam priliku, ja kažem da je to jedan od ključnih problema i da ga treba menjati i da postoje izborni modeli koji su bolji. Sad, šta je problem? Kad negde kratko medijski nastupaš, ti nemaš vremena da objašnjavaš sve te detalje. Ja nisam sad siguran i da li sam ovde baš dobro objasnio kako sve te stvari funkcioniš u praksi, ili jednostavno komplikovano je. Mislim, većinski je lakši za objašnjavanje. Ti kažeš, imaš Svilajnac, imaš svog poslanika, izabrao si ga, pobedio je onaj koji je osvojio najviše glasova, uhvatiš ga za gušu i ćao. A sad kao uđeš u ove finese, ljudi se pogube, moguće da sam se ja pogubio u pojašnjavanju. I obično kad studenti imamo prikazujemo, imam mape, imam grafikone, imam sve i svašta i onda idemo korak po korak i oni to vide negde na primjerima, zato što imamo i simulirane različite varijante izbornih sistema. Sad kao, s druge strane, radili smo ovo, radio sam ovo sa SDPS-om, dakle imamo gotova dva zakona. Mm-hmm, jedan u kojima je Srbija jedna izborna jedinica pa podeljena na 250 i jedan gde je Srbija podeljena na više izbornih jedinica pa podeljena ovamo. Sa praktično, prilično jasnim zakonskim rešenjima od kojih se ja ne slažem sa svima. Dakle, to nije moj predlog. To je predlog SDPS-a. Ja mislim da tu ima nekih loših rešenja, ali moje je bilo da to što su njihove ideje
uklopim u zakon. Tako da iz tog ugla, ako neko hoće, evo imamo dva gotova zakona, možete ih javno zagovarati. Ja mislim da mi iz akademije ne možemo realno da napravimo promenu. I sad kao da mi iniciramo promenu izbornog sistema. Mislim, možemo probamo da skupljamo potpise za referendum. Pa kao, ajde da skupimo 100.000 potpisa, pa da, ne znam, pozovemo građane na referendum, pa onda da menjamo izborni sistem. Menjani su tako neki izborni sistemi. Novi Zeland, Italija, posebno mešoviti, kroz neke referendume. Ali uvek po pravilu vam treba neki političar koji je u parlamentu i zagovara te iste ideje. Jer on može javnosti da približi tu temu bolje. I sad ovo je, ovo kako smo mi pričali, kao imali smo vremena, previše komplikovano. Javnosti se ovo približava verovatno kroz uobličenije poruke koje su jednostavnije i kojim ih onda pridobijaš za tako neku ideju. Tako da ja jesam negde tu spreman da pomognem i da uvek kažem u javnosti da je izborni sistem katastrofalan, da ga treba menjati. Nisam baš spreman da podržim ideju o uvođenju većinskog, mada bi mi bilo istraživački interesantno da se to desi. Baš me interesuje kakve bi bile posledice i koliko bi dugo potrajao pre nego što ljudi zakukaju kako ga treba menjati. Tako da negde sa sladostrašću bi voleo da Mrdalj ostvari svoju ideju i da se uvede većinski izborni sistem zbog toga, a kao ako neko od političkih partija iz opozicije ima želju da nešto menjamo, mislim, tu sam, stojim na raspolaganju u skladu s tim koliko imam vremena. I ako neko hoće da o ovoj temi razgovaramo i negde drugo, da, a ne znam, na talasnoj dužini, isto sam spreman da o toj temi razgovaram bilo gde. Da, sa Mrdaljem dodatno. Da, mislim da će ovaj razgovor stvarno dodatno nekako zainteresovan javnosti da približi značaj reforme i da približi opšte same mešovite sisteme, što je negde bio kao i tvoj istraživački fokus. Da, kupite knjigu, mnogo je dosadno. Da. Tako da, hvala ti na ovom razgovoru i ponovo, zaista mislim da se ove teme polako probijaju u sve, da kažem, sve širu i širu javnosti, iako i dalje to jeste onako malo relativno sve, ali ipak dolazi do nekih pomaka, politički akteri imaju sve više i više sluha i možda će sutra i kroz nacionalni parlament, usled promenjenih političkih okolnosti, više o ovome da se priča, da se stiče neka politička podrška na osnovu ovoga i potencijalno da dođemo do te neke reforme koje bi imali ipak neki demokratski naboj od ozdo, ne samo da se nameće nešto od ozgo vlastodržcima što odgovara u interesu. Hvala ti na ovom inspirativnom i detaljnom razgovoru. Hvala na pozivu, ako je neko oslušao ovo do kraja, svakom u čast, čestitam. Osim Mrdalja. Osim Mrdalja. Pozdrav za Mrdalja. Pozdrav.